da definišemo tri tačke, dakle, kako smo završili sastanak, dakle, oni su otvoreni da čuju sve naše inicijative i nove ideje, poslaći svoje timove da sa nama razgovaraju i biti spremni da to prime u pisanoj formi od nas. Ono što je veoma važno u narednom periodu, pripremeći se takozvani investicioni paket za ceo region, što je od suštinskog značaja. I treće, posticaće se regionalna saradnja. U tim okvirima mi računamo da je veoma važno i da unapređujemo naše odnose u okviru, kako mi to nazivamo, mini Schengena. Dakle, to bi otvorilo jednu perspektivu, što bi značilo da bismo imali mnogo više konkretnih rezultata u odnosu na ono što smo imali do danas. I mislim da je to ono što je najvažniji rezultat ovog sastanka večeras, i mislim da je veoma važno da smo videli iskrenu posvećenost i, dakle, Evropske unije, njihovih zvaničnika, i Charlesa Michela i Ursula von der Leyen, napretku celog regiona i želja da ljudi koji žive na Balkanu osete blagodeti našeg pristupanja Evropskoj uniji i da vide zašto se na tom putu nalazimo. Kakvi su tonovi bili između lidera zapadnog? Da, nismo mi došli ovde da se svađamo i prepiramo, mi smo se ovde borili za sebe. Borili smo se i pojedinačno za sebe, a borili smo se i za ceo region, tako da to je bio naš posao i mislim da smo ga dobro obavili. Mislim da je to bilo dobro i mislim da je posebno je ohrabrujuće to što ćemo imati mnogo sastanaka, što se vidi mnogo veća posvećenost Balkanu danas u odnosu na ono što je bilo juče. Dakle, to do juče, suprotno onome o čemu smo nas dvoje razgovarali, ja nisam video veliku zainteresovanost, danas vidim mnogo veću zainteresovanost i verujem da ako do ovih stvari dođe o kojima smo govorili, da ćemo imati mnogo veću šansu da ubrzano napredujemo. Što se tiče tih investicionog projekta, on dolazi u Zagreb, kako u Zagrebu će biti predstavljen na tom samitu? Pa da, imat ćemo nekoliko tih prolaznih vremena, jedno od tih je mart mesec, zatim ćemo imati maj u Zagreb, ali ćemo pre toga imati susrete na ovakvom nivou regionalnom i sa Grcima pri obeležavanju Solunske velike konferencije i sa Sebastianom Kurcom i sa mnogim drugima, tako da mislim da će mnogo toga u Evropi biti okrenuto u pravcu Balkana. Ali svakako dobre vesti. Ajde. Može s gospodinom Komšićem u situaciji u Bosni i Hercegovini, pogotovo je poslednje odluke Ustavnog suda, s obzirom da se prosili o tome, pa je dosta kontroverzno to shvaćeno u Sarajevu. Nisam razumeo šta je kontroverzno shvaćeno. Kažem, izjava je dosta kontroverzno shvaćeno u Sarajevu. Šta je shvaćeno kontroverzno? Izjava o Ustavnom sudu. Šta je shvaćeno kontroverzno? Generalno, cijela izjava. Nije shvaćeno? Nije shvaćeno ništa kontroverzno, pošto nisu imali šta da zamere moje izjavi. Već su od mene očekivali valjda da držim pridike i delim packe Miloradu Dodiku, što mi ne pada na pamet da radim. I to prvo nije moj posao, ali neki ljudi sebi daju za pravo da vode politiku Srbije i da određuju kako bi trebalo da bude politika Srbije. Ja sam uvijek veoma korektan prema Bosni i Hercegovini, podržavam integritet Bosne i Hercegovine. Čak sam, iako nikakvu obavezu za tim nisam imao, o tome govorio i toga dana. Dakle, nemojte da radite vi moj posao. Niko od njih nije predsednik Srbije da bi trebalo da radi moj posao. Ja znam kako ću da radim svoj posao, kao što im ja ne govorim kako da oni rade svoj posao. Tako da, mislim da će tu biti mnogo više razumevanja. A to da ljudi pokazuju nezadovoljstvo Beogradom i da pokušavaju da kažu da Beograd stoji iza svega, pa nisam ja donosio odluke Ustavnog suda, pa nisam ja donosio zakon o slobodi veroispovesti, niti bilo ko iz Beograda, već su to činili neki drugi. Ali sasvim se jedno, mi podržavamo integritet Bosne i Hercegovine, ali i Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine i ništa više. Ali naučio sam ja na to od 90-ih, 2000-ih godina, uvek isti pristup, a to je, imamo najlakšeg krivca, a to je Beograd, samo što to više ne ide i više ne prolazi kao što je prolazilo nekad. Milorad Dodik kaže za PIN TV danas da će Republika Srpska postati samostalna i neovisna i da će naći načina da se udruži sa Republikom Srbijom. Šta vi kao predsjednik Republike Srbije kažete? Kažete li da je to nemoguće? A vi ste odakle? Baš mi je drago da vas vidim. Ili kažete da Dodik govori nešto?
Ja kažem da Srbija podržava teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine kao integritet Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine. Mislim da je to nešto što je potpuno logično i potpuno normalno. I ja njima čak ne držim predavanje kada oni govore da je za njih Kosovo nezavisna država, a ako neko ne bi trebalo da govore da je Kosovo nezavisna država, onda to ne bi trebalo da govori niko u Bosni i Hercegovini. Kao što vidite, moj odnos je vrlo korektan, vrlo precizan i sasvim tačan. Tako da volao bih kada bi drugi imali takvu vrstu preciznosti u svojim izjavama. A to što ću ja u Jutarnjem ili nekom drugom listu Hrvatskoj da budem kriv, pošto morate nekog da pronađete za krivca, samo nastavite, to meni samo donosi poene u moje zemlje. Jeste li prilike da razgovarate sa crnogorskim premijerom? Nešto malo jesam. Nešto malo jesam, ali ništa strateški, ništa substancijalno. Hvala, srećan rad vam želim. Hvala. Aj, zdravo.